Poštovani gledaoci, dobar dan. Vi pratite emisiju Razgovor s povodom Televizije Plus. Sa mnom u studiju ovog ponedeljka Marija Todorović, narodna poslanica. Dobroveče. Dobroveče. Evo, prošle nedelje je nastavljena vanredna sednica Skupštine. Još uvek nije gotova. O čemu se sve to razgovaralo protekle nedelje? Da, kao što ste rekli, mi i dalje u Skupštini vodimo raspravu o sednici koja je sazvana na zahtev opozicije, kao što znate, još čini mi se 18. maja. Posle strašnih tragedija koje su zadesile našu zemlju, na zahtev opozicije sazvali smo vanredno zasedanje Narodne skupštine Republike Srbije, na kojoj su se našle teme na zahtev opozicije. I ono što bih svakako naglasila, da je vladajuća većina i predsjednik Narodne skupštine Republike Srbije, da su u svemu upravo izašli u susret opoziciji. Dakle, svi zahtevi koji su zatraženi od strane opozicije su prihvaćeni, što znači da su sve tačke stavljene na dnevni red i da je svaka tačka zasebna, što znači da je svaka tačka išla na raspravu zasebne nedelje i da se o svakoj tački raspravljalo nekoliko dana. Protekle nedelje na raspravi je bila aktuelna tema o nepoverenju aktuelnom ministru unutrašnjih poslova Bratislavu Gašiću. To je tema koja je na dnevnom redu već drugu nedelju. Od 15. juna, tačnije 15. juna, je grupa opozicionih poslanika predložila smenu ministra unutrašnjih poslova. Jeste, jeste. Da, to je bila četvrta tačka u okviru ove rasprave i poslednja, mada smo mi ubacili tačku o razrešenju ministra privrede Radeta Baste, koja će ići nakon ove rasprave. Verovatno su moje kolege i govorile o toku rasprave koja je išla u okviru rasprave o nepoverenju ministru unutrašnjih poslova Bratislavu Gašiću. Ja bih se svakako osvrnula na proteklu nedelju, kako je proticala u Narodnoj skupštini Republike Srbije i kako je ta rasprava tekla. Ono što smo još utorak nekako u nastavku ove sednice mogli videti jeste pre svega dovelo do toga da i dalje nismo mogli čuti ni jedan konkretan argument zašto bi ministar unutrašnjih poslova trebao biti smenjen posle svih tragedija koje su nas zadesili. Nismo čuli od strane opozicije konkretno šta je odgovornost ministra Gašića za ove tragedije. I ja zaista moram istaći da ja zaista nigde u svetu nisam videla primjer da neko traži ostavku ministra policije koji je uhvatio sve kriminalce koje je trebao da uhvati i koji je smanjio stopu kriminaliteta koliko je smanjio, podsjetit ću, od početka godine čak 20% za ovih 6 meseci. Ono što smo mogli videti u skupštinskoj raspravi jesu neke stvari koje su na neki način i smešne, moram reći, jer mi smo imali razne optužbe, pre svega od strane predlagača narodnog poslanika iz Narodne stranke Miroslava Aleksića, koji je pre svega, mislim da nas je tokom rasprave podsjećao na sve ono što smo mogli čuti još i pre godinu dana i sve ono što je već iznosio i nekakve, rekla bih, i neistine i razne priče koje plasiraju u medijima i tokom skupštinskih rasprava. To smo sve mogli ponovo nekako čuti. Nismo čuli, dakle, ništa novo, ništa konkretno što bi se zaista odnosilo na odgovornost ministra Gašića u celom ovom slučaju. Ono što je za nas kao vladajuću većinu i sve poslanike iz Srpske napredne stranke zaista važno jeste da znamo da je Ministarstvo unutrašnjih poslova posle ovih tragedija zaista reagovalo onako kako je trebalo, da je urađeno sve što je trebalo biti urađeno i što je bilo u njihovoj nadležnosti. Dakle, jedina, ja kažem, ne krivica, ali ono što zaista niko nije mogao
ni da pretpostavi, ni možda da deluje na nešto, odnosi se na to da niko ne zna šta se nalazi u glavi pojedinaca, zašto je došlo do toga, da prosto nije moglo preventivno da se reaguje i da se sve to spreči. Toga smo nekako sada svi svesni i ono što je za nas važno jeste da je kako predsednik Republike, tako i vlada Republike Srbije, da su preduzeli sve neophodne mere u otklanjanju posledica ovih strašnih tragedija, tako da ne bih sad podsjećala, verovatno se o tome dosta i pričalo šta je sve preduzeto i to je u stvari ono što je bilo neophodno poslije ovih tragedija. Ja mislim da nekako se svi kao narod ujedinimo, da postanemo svesni šta možemo zajedno da učinimo i da kao država, kao vlada odreagujemo da sprečimo neke dalje posljedice posle ovih tragedija, što mislim da je zaista učinjeno onako kako je trebalo i da je urađeno sve što je bilo u mogućnosti države. E sada, opozicija koja, ja bih rekla da je dva dana posle ovih strašnih zločina počela da poziva na proteste, tražila skupštinsku raspravu, to smo, kao što sam rekla, već izašli u susret, dakle zakazali zasedanje, izašli im u susret u svim zahtevima. Međutim, ova sednica se jako odužila, ja bih rekla, već smo ušli u drugi mjesec rasprave, a samim tim nismo došli do suštine zašto su tražili i šta su zapravo želeli. Opet se nekako vraćamo na početak. Ja bih rekla da su oni imali ideju i da su oni mislili da će još u prvoj nedelji rasprave uspeti da ostvari svoj cilj da rasture vladu Republike Srbije, da će predsednik Aleksandar Vučić posustati pod njihovim zahtevima koje su oni predstavili i da će raspustiti vladu Republike Srbije, do čega naravno nije došlo jer nije imalo smisla. Mi smo, dakle, od opozicije čuli samo političke zahteve. Sve druge zahteve koji su dolazili od strane roditelja dece iz osnovne škole Vladislav Ribnikar su ispunjeni od strane države, tako da sve zahteve od opozicije koje čujemo su u stvari čisto politički zahtevi. I to sada zaista nekako se pokazuje, kažem, kroz ovu skupštinsku raspravu, jer mi zaista ulazimo u drugi mjesec rasprave, a ne možemo čuti nikakve konkretne zahteve, sem tih političkih zahteva koji se ipak odnose na neko nasilno dolaženje na vlast. Na predlog opozicije se upravo ova sednica i održava, ali deo opozicije nikako nije prisutan, ne pojavljuju se. Predsednik Skupštine Srbije, Vladimir Orlić, je prošle nedelje morao i da opominje pojedine narodne poslanike za nedolično ponašanje. Tačno. Da, kada smo došli do rasprave o četvrtoj tački u sazivu ove sednice, koja se odnosi na nepoverenje ministra unutrašnjih poslova Bratislava Gašića, imali smo situaciju da prosto nismo imali kvorum za održavanje ove sednice. Ja ću podsjetiti da je ovaj zahtev za ovu sednicu upravo podnela opozicija, da su njihovi poslanici potpisali zahtev za održavanje ove sednice. Međutim, oni se na ovoj sednici nisu pojavili u dovoljnom broju, tako da nisu dali kvorum za početak ove sednice, tako da su opet poslanici vladajuće većine, rekla bih, učinili ustupak i omogućili im da se ova sednica uopšte stavi na raspravu. Toliko nekako, rekla bih, odgovorno pristupaju uopšte ovoj raspravi, toliko toga imaju ozbiljno da kažu, jer kada vidite da većina tih poslanika uopšte ne dolazi na rasprave i nema ništa pametno da kaže, onda vam je nekako i jasno da svi ti njihovi zahtevi se opet vraćaju, kažem, na početak, na taj nasilni dolazak na vlast. Očigledno da su imali tu ideju da kroz skupštinsku raspravu nekako na brzinu i sa svim tim protestima dođu na vlast.
Ono što bih takođe negde istakla da smo protekle nedelje došli do jedne potpuno apsurdne situacije u raspravi na skupštinskom zasedanju, jer smo imali, na primjer, prilike da čujemo od narodne poslanice iz Narodne stranke koja je iznela jednu veoma zanimljivu tezu, da su oni svi svesni da ministar Gašić nema odgovornost što se tiče ovih zločina, ali da oni prosto smatraju da je on maleriozan, da ima neku taliju, da donosi lošu sreću i da nekako sve se to dešavalo zato što je on došao na mesto na čelo ministarstva unutrašnjih poslova. Tako da u nekom trenutku ne znate da li je smešno, da li je tužno to što oni pričaju, jer negde očigledno da zaista nemaju nikakve argumente, što kažem da se vremenom i tekako pokazuje. Tako da smo došli zaista do neke situacije da raspravljamo o potpuno nebuloznim stvarima. I dok se to o tim, kako kažete, nebuloznim stvarima raspravlja, zakoni u proceduri čekaju. Tačno, mi imamo dosta zakona u proceduri koji čekaju da dođu na raspravu i u plenum svakako da raspravljamo o njima. Tu su svakako aktuelni zakoni koji se tiču pomoći koje je najavio predsednik Republike Srbije, kako svakom detetu od 1 do 16 godina, tako imamo i povećanje plata, povećanje penzija i drugih pogodnosti svakako o kojim treba da raspravljamo i koji mislim da su suštinski važni za dalji napredak Srbije i za sve naše građane. Takođe čekaju nas i zakoni iz oblasti građevine koji su takođe jako bitni za dalji napredak naše zemlje. Tako da rekla bih da cijela ova rasprava zaista nekako gubi smisao. Mi iz vladajuće većine smo zaista nekako shvatili ozbiljnost i želeli da izađemo u susret opozicionim poslanicima, da nekako ozbiljno raspravljamo o ovim temama, ali prosto kako se ne nazire kraj sednice i kako sam već negde i rekla da sve to ulazi u neku apsurdnu situaciju, rekla bih da kako oduzimaju vreme predsednici vlade Ani Brnabić koja sedi po ceo dan i pomno odgovara na pitanja opozicionih poslanika, tako i ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić. Svakako mislim da nas čekaju veoma važna pitanja i što se tiče Kosova i Metohije i daljeg ekonomskog napretka Srbije, da imamo puno važnih tema o kojima treba da raspravljamo, na kojima treba da se radi i zaista taj zahtev opozicije da Srbija treba da stane nekako je toliko, rekla bih, apsurdan i nema smisla. Svi smo svesni da moramo da idemo dalje i svi smo svesni, naravno, težine ovih tragedija koje su nas zadesile, ali, kao što sam rekla, vlada Republike Srbije i država je uradila sve što je bilo do nje, tako da sada moramo da idemo dalje i da se borimo za dalji razvoj Srbije. Kako ste već i pomenuli, na dnevni red sednice je po hitnom postupku uvrštena i tačka koja se odnosi na razrešenje ministra privrede Radeta Baste. Kada nastavljate sa sednicom i da li joj se nazire kraj? Ovako, mi sa sednicom nastavljamo svakako sutra, u utorak, u 10 časova i dalje će na dnevnom redu biti rasprava o nepoverenju ministra unutrašnjih poslova Bratislava Gašića. Sada ja zaista ne mogu da pretpostavim koliko će ta rasprava trajati, jer prosto nekako ima nepredvidiv tok cela ova sednica, tako da imamo neke burne rasprave i opozicioni poslanici, rekla bih, da se dosta nedolično ponašaju i cijela ova priča protiv nasilja, protiv govora mržnje i protiv svega za što se zalažu nekako u Skupštini
ima potpuno drugu sliku. Mogli smo čuti i vređanja naših poslanika, to jest poslanika vladajuće većine, mogli smo čuti i govor mržnje, mogli smo čuti zaista sve i svašta za ovih mjesec i po dana. Tako da ja zaista ne mogu da pretpostavim kada će doći uopšte kraj ove sednice, ali svakako kada završimo ovu aktualnu tačku, prelazimo na raspravu o smeni ministra privrede Radeta Baste. To će svakako doći, ja se nadam, evo, bar sledeće nedelje, tako da se nadam da negde do kraja sledeće nedelje i završimo celu sednicu i da dođemo do glasanja upravo na sve ove teme, čime ćemo svakako formirati anketni odbor za ispitivanje okolnosti pod kojim su se dogodili ovi zločini u našoj zemlji, što svakako je bilo na predlog opozicije, ali svakako smatram da će biti korisno, jer negde smo svesni da je urađeno sve što je trebalo biti urađeno i nema razloga da ne bude sve to ispitano i da se sve to i pokaže građanima Republike Srbije i da sve bude javno i transparentno. Evo, ono što svi znamo, posebno u Rasinskom okrugu, vi ste iz Brusa, opština Brusa ovu godinu onako započela je sa punim kapacitetom, infrastrukturni radovi su se odvijali, ali kiše koje su padale izazvale poplave, prosto su vas sprečile u tome. Šta se trenutno dešava u opštini Brusa? Pa da, kao što ste rekli, ja bih rekla da zaista nekako nemamo sreće što se tiče vremenskih prilika, budući da smo mi za bogojavljenje 19. januara imali zaista velike poplave koje su velika oštećenja nanela kako našim putevima, tako su se posle javila i klizišta kako na gradskom području, tako i u mnogim selima. Iskreno, trebalo nam je dosta vremena da sve to saniramo, ali smo uspeli svakako u tome. Nakon toga smo krenuli u nastavak infrastrukturnih radova sa dolaskom proleća i lepšeg vremena i mogu reći da je sve išlo jako lepim tempom. Mogu reći da sve što smo zaplanirali uspeli smo da uradimo. To su svakako infrastrukturni radovi na koji smo i stavili akcenat i asfaltiranje velikog broja seoskih puteva koji su i najvažniji za naše meštane, posebno zato što sada ide i sezona berbe malina od koje živi većina našeg seoskog stanovništva, tako da je to za njih nekako i najbitnije. I kažem, nekako sve smo to uspeli nekim planiranim tokom da odradimo. Također, na teritoriji naše opštine se radi kanalizaciona mreža na teritoriji grada gde nije postojala, tako da su to neki obimni radovi koji će trajati sigurno cele godine, za koje treba dosta strpljenja, rekla bih, jer opet dosta ulica je i zatvoreno i neprohodno, tako da u ovom periodu nije to baš jednostavno za naše građane, ali je samo potrebno malo strpljenja i to će biti svakako do kraja godine odrađeno. Ono što nas je svakako poremetilo u zadnje vreme jesu aktuelne poplave koje su u 56 opština i gradova širom Srbije se desile, tako i u Bruskoj opštini. Mogu reći da su oštećenja svakako bila velika, opet su stradali brojni putevi, brojna klizišta su se javila nakon toga, tako da nekako svi naši kapaciteti su bili usmereni u sanaciju svih tih posljedica nepogoda i mogu reći da smo zaista to nekako odradili dobro, da je 95% bar te štete koje smo mogli da smo sanirali, da su sve kuće, put do svake kuće je sada prohodan i da smo sprečili neka zaista dosta rizična klizišta, tako da ostaje još to što nismo uspeli u proteklom periodu da sada završimo i da svakako nastavimo sa daljim infrastrukturnim radom i da se polako spremamo svakako za dan opštine koji je na preobraženje 19. avgusta, tako da nekako posle toga svakako krećemo sa pripremama za dan opštine. To je negde i bilo moje sledeće pitanje, šta nam to pripremate za dan opštine, da li se sada već zna nešto?
Pa svakako formiramo komisiju koja će biti uskoro oformljena kao svake godine što radimo, tako da to je za našu opštinu velik događaj, rekla bih i centralni tokom cele godine, tako da u tom periodu spremamo brojne manifestacije, svečanu sednicu, koncerte tokom 2 ili 3 dana, vidjet ćemo kako će biti ove godine, ali svakako mogu reći da je to događaj koji okupi veliki broj Brusjana, čak i ljudi koji žive na strani svakako vole da dođu u Brus tokom tog letnjeg perioda, posebno u tom periodu, i kažem, ta dešavanja posebno uveče, ti koncerti i sve manifestacije kulturno-umetničke koje održavamo, svakako privuku veliki broj meštana da dođu i gledaju, tako da, kažem, uskoro krećemo, bili smo nekako pod uticajem i poplava i svega, tako da tokom jula krećemo sa pripremama polako i tih manifestacija. Hvala vam što ste izdvojili vreme, bili gosti emisije Razgovor s povodom. Mnogo sreće na nastavku sednice sutra. Naravno, mi ćemo se družiti u narednom periodu. Zahvaljujem i vama i pozdravljam sve gledaoce. Hvala. Bila je ovo emisija Razgovor s povodom. Vi ostanite uz program Televizije Plus. Hvala na pažnji, prijatno.